Šta misli Miroju o manastiru Hilandaru i velikom nemoralu koji se već tamo već koji se tamo već duže vreme radi od strane organizacije, komercijalizovanost svega, marketinga i tako dalje, proizvodnja vina, da li će stići Božja kazna? Pa ja sam bio u Hilandaru i nisam primetio da se tamo radi nemoral, prijatelju koji ti spominješ. Tamo dolazi ogroman broj ljudi. Znači, to je svaki dan oni primaju goste, ja ne znam koliko stotina ljudi dnevno dolazi tamo. I sve je džabe. Znači, dnevno. Koliko stotina ljudi dnevno tamo dolazi. Oni tamo imaju konak za ne znam koliko stotina ljudi. I sve džabe. I sve džabe. Znači, sve džabe. Ti možda daš dobrovoljni prilog ako hoćeš. Znači, ja nisam video tamo da oni ljude reketiraju i ovo što ti sad pričaš, prijatelj. Znači, sve džabe. A odakle ono ovo čuo? Ha, to su ti te kafanske priče, možda je čito blic. Razumeš ili... Razumeš? Znači, to su lovačke... Veliki nemoral. Koji veliki nemoral? Ja sam bio tamo. Šta, imaju prostitutke, šta? Nemoj da... Dilaju drogu, šta? Nemoj da pričaš gluposti, prijatelju. Pusti te lovačke priče što ljudi pričaju. Znači, nisu ljudi koji tamo rade savršeni, ali ja tamo nisam vidio, svi ovi koje sam ja upoznao tamo, monahe, svi su bili izuzetno ljubazni, korektni, vaspitani. Posle pojavio neki buzduan, nešto je pljuvo po meni, on nije sa Hilandara, on se predstavlja kao neki Hilandarac, on studira tamo, dobio zlatan sat u Grčkoj, studira 20 godina, neki buzduan. Ali ja sam bio na Hilandaru, to što oni imaju plantaže sa vinogradima, sa ovim, oni rade čovjek, rade biznis, nisu neradnici. Njih niko ne izdržava, oni ne dobiju nikakve, razumeš, oni sami sebi izdržavaju. Dobiju neke donacije sad kad se ovo bilo, kad im se desio taj požar. Tu je pomagala, čini mi se, država Srbe ovo, ali oni su sistem koji sam sebi izdržava. I to je, a džabe primaju goste. I to je model kako bi mi trebali da funkcionišemo. Da mi razvijemo biznis u prirodi i da možemo da uložimo u druge ljude. Da ljudi mogu da dođu kod tebe, napravi ti bato zgradu, ne moraš sa nekoliko stotina ležaja ko što ima na Hilandaru. Napravi ti zgradu sa 10 kreveta. Hajde, ko što je radio Branislav Peranović, to je radio Branislav Peranović. On je radio u jednom trenutku, ne znam koliko ima 1500 ljudi koje je on izdržavao. Razumeš? Znači, tako da te priče što si ti čuo, prijatelju, to, ja sam bio na Hilandaru i to nisam bio davno, bio sam prošle godine na Slavi, manastira Hilandar, bili su izuzetno ljubazni, tako da nemoj da nastavljaš ne te priče, ja bih volao kada bi manastir Hilandar imao veći uticaj, da rade ono što je radio Sveti Sava, da otvaraju škole po svim srpskim zemljama, da njihov uticaj bude veći u tom edukativnom smislu, to bih ja voleo, ali da u Hilandaru se radi nemoral o kome ti pričaš, to jednostavno nije tačno. I ja, prijatelju, prvi put čujem ovo, tako da nemoj više ovakva pitanja, ja neću više nikada postavljam ovakva pitanja. Ne, evo da odgovorimo, evo odgovaramo na sva pitanja, da ne bude, da evo ljudi pričaju. Jeste, ali ovo nije primer, stvarno nemoj više takve pitanja da šalješ, jer... Evo, odgovorili smo. Šaljete svi, više nikad neću da pročitam. Nisam ni obratio pažnju, a tek sad kad je počeo gospodin Petrović da komentariš.